Jeste, Languši, dobrodošli na Elenu. Hteo sam samo da vas obavestim da ćemo sutra u 17 ili 18 časov, znači u 5 ili u 6, streamati, live streamovati The Last of Us 2. Days Gone, dobra je igra, nije odlična, samo je dobra, samo je okej za mene, su napravili tamo puno, nekako nije to za mene, brate, ne, nije to za mene. O, volim igru, dobra priča, ali nekako su je sjebali za mene, gledao sam poslije neke recenzije i ludilo. Sve ono što su oni rekli u recenziju, to sam ja rekao i u klipovima. Ne znam koliko epizode će biti, možda 7, 8, 9 epizode Days Gone, prekinuo sam taj let's play, jer ne znam, nije to za mene ta igra, meni se nije toliko dopala. Dosta je glupa igra, ako sam iskren, super igra, volim priču, ali za mene igra samo okej, nit više, nit manje. Ali The Last of Us 2 ćemo live streamovati od sutra, u 5 ili u 6 sati krećemo. Ne znam ga ću onda opet live streamovati, možda sutra dan, možda preko sutra dan, nebitno. Ja se nadam da ćete navratiti u live streamu, svi ste naravno dobro došli, sutra u 5 ili u 6 na večer. I live streamamo The Last of Us 2. Ovako, Days Gone sam završio, neću više da izbacim klipove. Rek, opet sam ušao u to, brate, izbacujem opet svaki dan ono klipove, opet ono, puknem vremena na to, neću više da izbacim klipove, znači gotov sam sa tim. Ja mislim da ću od sada samo još live streamovati, pa ono, ako me ne bude 2, 3, 4, 5 dana, ono, opet ću da dođem da live streamujem, ali ja kažem, brate, jedno radim, drugo itd. Opet ću da izbacim ja klipove, vidjet ćete, znači ja se ne držim svog zakona nikako. Ok, kako god, sutra u 5 ili u 6 live streamamo The Last of Us 2, nadam se da ćete navratiti, dobro ste došli na Elenu sutra The Last of Us 2. Ćao!